Ali Milo Stojadović je velik. Znaš, on je ogroman. Campazzo je... Kao Aco. Campazzo je zemljače ko... Nemaš ti stala ko... Evo, ko ovaj... tripod za... Toliki ti. I, znaš, ti može onda vidi šta hoćeš. Tita da vidi, bre, može samo da briše znoj iz čela. E sad, Teo je velik, dugi ruke majmunske one, i on, i onda on možda izvede pola tih pasova. Onda izgleda tako sklerotično, znaš, on pada, raspada se, u stvari on dugačak, ko Jokić, znaš, on gleda kao da ćeš da umreš, u stvari on ogromno puno prostora osvoji. I Teo jedan dribling, dva, on i Teo je tamo s dva, dok ovom malom patuljku treba te četiri. I onda Teo jedan, dva, krupan, ne možeš da mu kradeš i bati, lakše mnogo igra. Znaš, dok ovaj mali ima problema.